Niske strasti, Aneli i Anjuša zefateresile zidove rehabe ile i dece i Pomirenje krunisano vrelim dodirima kamera je u toku noći zabeležila Janjuševo i Anelino iznenadno pomirenje. Bivši par nije mogao da ide protiv svojih emocija, te su odlučili da svojoj ljubavi daju još jednu šansu. Ti me interesuješ i interesuje me sve napolju kad izađem sa tobom, ne zanimaš ti mene samo ovde. Daj mi ruku, uželela sam te se. Jele, me voliš isto ili manje? Mogu misliti šta si video sve napolju, rekla je Aneli, ma kao da je to bitno. Nisi ti najgora, ima mnogo gorih, ne mogu ni ja da kažem da sam neka cvećka. Meni je nebitno da li si ti kockar i koliko trošiš napolju, ja sam tebe zavolela i to je meni dovoljno kakav god da si rekao je Janjuš. Košarkaš i Starleta su nakon toga odlučili da svoje pomirenje krunišu Jorgan planinom, koja se tresla do ranih jutarnjih časova. Za najnovije vesti kliknite zvon s like i subscribe.